buraz, biće da ozbiljno. Ma gdje neće buraz, ma bit će nas, brate. Biće najjača bleja ikad, buraz, garantujem ti. Ništa, ajde sad ću ti ja pustiti adresu. Ajde, brate, ajde, vidimo se. Mama? Sine moj lepi. Šta ima? Evo, tata, ja malo odmaram i tako. Dobro. Pa tako, eto. A šta ima kod mene? A ti mene da pitaš? Pa šta ima kod tebe? Pa dolazi mi 20 ljudi, pravim žurku, najjaču ikad. Nemoj se bavati. Da. Ajde da se čujemo, Juma će biti ludo, mama. Će biti najjača bleja, idemo kidalicu. Jaj. Yeah! Fuck yeah! Oh yeah! Ovo će biti moje veče! Šta ima? Ne mogu ipak danas doći. Što? Ima se neki drugi put. A čekaj što? Jao. Pa nisi ti meni ni prva ni poslednja. Reci. Šta, Maji? Ćao, htjela sam da ti Ćao. javim da ipak neću moći da dođem danas. Nešto Što? mi je iskrslo. Da. Dobro, hoćeš se ima neki drugi put. Da, To, batice. Javit ću ti kad budem bila slobodna. Važi, Burazengio, ajde. Ćao. Ajde, čaos. Buraz, dolaziš ti skoro, a? To, batice, ajde vidimo se, Čekam te, bit će svašta, rekao sam. Ajde, brzo. Šta ima batica, a? Kuliraš? Čilijana, a? Gde si, batice? Gde si, batice? Gde si, batula? To, bre. Gde si, batice? Čiliraš, a? Šta ima, batice? Ništa, snimam k tebe. Evo, brate, kuliram. Gde si jakno? Ja ću to. Čiliraš, a? Burazeru, sedi. Gde, ovde? Da, brate. Gde su svi ostali? Pa sad ćemo imati doći, da. Ti si pominjala da će doći neke ribe. Neko šta, batice? Mislim, treba da dođu, valjda će da dođu. Znaš. I? Kako si putovao, brate, a? Šta putovao, brate? Ja živim bukvalno 15 minuta odavde. A kaži mi, Da. Jel hoćeš pivo, brate? Može. Kako si glup, kako si glup. Kako si tako glup, jebem te retarde, kako si glup. Buraz, što pređemo tamo, a? Ajde. Hoćeš pljugu, Buraz? Prepušim ja, brate.
A? Svaka čast. Aha. U lazeru. Nema stajanja. Kapiraš, brate? Jer vidi? Ako se mi sad uortačimo, to će kurac da ti bude, put oko sveta, brate. Onda ja do WC-a. Ajde, brate. Samo tu pravo, tu gde su ta vrata. Vidimo se. Jeste vi dalje u gradu? Pa da, evo nas, kod Ivanskog parka, brate. Da. Pa, brate, da si ti konto dolazi, zato ti nisi kod onog tvog novog drugara. Ma brate, ne mogu ovog lika, evo me tu za nekih 30 minuta. Aj, brate, važi. Važi, aj, čao. Brate. Ja nešto moram da pičim, neku veš mašinu treba ćavati da pomognem. Aha. Pa čekaj, mogu ja malo da pomognem, a? Ma neka, opušteno, imamo mi 4 ruke. Dobro, batke, ono... Možemo posle toga, a? Vidjet ću. Ajde, čekajte da ne se... Znači, to je to, a? Vidimo se, brate. Vidimo se. Joj, kako si grup. Mama! Ovde je ludnica,